Pevanje u horu doprinosi razvijanju i širenju kulture. Svaki član pri tome se obrazuje uživajući u onome što mu prija i zato gradski hor Stara Pazova uspešno traje već 16 godina. Muzika ne poznaje granice i godine, a horovođu Radmilu Andrejević raduje činjenica da se pridružuju i novi mladi članovi. Imam dva nova člana, ali bolje ište nego ništa, da. Jer rado me puno i volela bi da kad bi nam se priključio, nema veze dalje mlado ili srednji godine ili starije. Evo i ja sam u starijim godinama, ali se ne dam još uvek mogu da pevam i da se družim. Prema tome mogu i ovi ostali koji hoće, samo koji hoće dođe da se družimo i da pevamo. Svi vole muziku i to ih spaja. Doktorka Biljana Grubić-Dedijer otkriva da peva od rođenja i u raznim horovima, dok je srednjoškolac Pavle Gomboc do sada imao iskustvo samo u crkvenom horu u Beogradu. Najlepše je to što smo svi ovde zato što volimo muziku. Nemamo ni jedan drugi razlog, nikakvu korist. Nemamo osim toga što uživamo u tome što volimo, a volimo da pevamo svi. Ja sam eto nekako pronašao horsko pevanje kao nešto što meni najviše prija i gde ja zaista osetim pravog sebe. Za prolećni koncert članovi gradskog hora su se dugo spremali. U tri bloka su pokazali raznovrsnost i lepotu pesama, od duhovnih preko renesansnih do obrade srpskih pesama, ali i zabavnih, koje su delimično izveli i sa svojim gostima. Ovo je nekak moja zahvalnica na to što su ceo ovaj njihov hor je došao. Kad sam ja imao onaj koncert na Gardošu u Zemunu, tu je bilo oko 700 ljudi, napolje na otvorenom, i oni su lepo došli, svi ispoštovali me i pevali tamo, i ja to njima nikad nisam vratio. I sada evo sam rekao, tu sam s cilom prilika, ajde da im vratim to. Prijatelji hora poput Vlade Kanića, sastava Julius iz Beograda i učenika muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke također su izveli za njih prepoznatljive pesme i, kako se čulo na početku programa, doneli proleće poklonicima pesme i muzike.